Kada sam dobio tifus, mislili su da sam završio. Ali, kada sam se vratio u četu živ i zdrav, proglasiše me za najhrabrijeg. Mada, mene nije bilo briga za to. Govorio mi je jedne avgustovske noći za kafanskim stolom Svetislav Pavlović, srpski junak velikog srca. Meni beše malo krivo što nije bio u mojoj četi, jer takve priče sam poželeo lično da doživim. To sad i nije toliko važno koliko priča o životu jednog hrabrog domoljuba. Svetislav Pavlović je rođen 1886. u Obrežju. Iako odličan đak, behu to teška vremena, pa ga otac ispisa iz škole i posla kod nekog trgovca da mu služi kako bi otplatio porodični dug. Bila su to teška vremena, suša i glad na sve strane, pa je mali Sveta morao da odsluži tih 40 dinara duga. Arbađijski zanat je napustio nakon samo nekoliko meseci kada je saznao da mu je otac umro. Ostao je kao glava porodice da brine o svima. Nakon teškog i mukotrpnog rada po ceo dan odlazi u službu gde su uslovi bili malo bolji. Tada završava i artiljerijsku podoficirsku školu. Punih 6 godina službovao je u Austro-Ugarskoj i Berlinu. A kada su prve puške zapucale, iz Nemačke se vratio preko Rusije i Rumunije u Srbiju i odmah se prijavio vojsci. Odmah su ga bacili u vatru. Pod kišom neprijateljskih metaka kao ordonans morao je da prenosi naređenja. To je bilo na Ceru, a ništa lakše nije bilo ni na Čokešini. Kada je trebalo da pređe Savu do Srema, most nije bio završen, pa se vratio do Crne Bare. Svetislav Pavlović je tada bio izviđač i vezista. I sve što je trebalo da radi jeste da saznaje, upozorava i prenosi. Ali tomu, kako mi je rekao, beše malo. Malo za tako velikog junaka hrabrog srca. Poštujući autoritet, čekao je pravi trenutak da pokaže šta ume. Njegova četa se, pošto nije mogla do Srema, ulogorila kod Drine čekajući u zasedi neprijatelja. Jednog mirnog sunčanog dana, prisjećao se tada vojnik Pavlović, komandir ode negde službom, a mene samog ostavi na izviđačnici. Nađoh negde neki periskop i videh kako se neprijateljska vojska u koloni približava nama. Pavlović je bio dobar vojnik i poznavao je pravila. Brzo je poslao drugog telefonistu da nađe komandira i obavesti ga da Švabe nadiru ka nama. Ali komandira nigde. Dade se u potragu za oficirima ili bilo kim ko bi mogao da mu kaže šta da radi. Ali nigde nikog nema. Vraćajući se do osmatračnice, ču kako dolazi granata pa brže skoči u neki grm i sačeka da se čuje eksplozija. Otrča do topa da bi preuzeo gađanje. Pre no što je seo, seti se zakona u kome se jasno navodi da svaki vojnik koji zapuca bez dozvole mora biti osuđen na smrt. Nije znao gde će pre, da li da pusti neprijatelje da dođu do nas ili da zapuca i prekrši zakon. Odluči se ipak za paljbu. Svaki top ispali po 3 rafala sa po 6 granata. Odjednom, zadimi se onaj put kojim su Švabe išle te ni prst pred okom nije mogao da se vidi. Kada je komandir dotrčao do kapetana Kopčalića i shvatio da pucanje nije bilo po naredbi, nastade haos. Kapetan je vikao na komandira da se mora znati na šta se puca i da telefonista ne sme za bateriju. Komandir tada reče da je naredio paljbu ka neprijatelju i uputi se ka Pavloviću. Znam da nisam smeo da pucam, ali savest mi nije dala mira. Radite sa mnom šta hoćete. Tako se pred komandirom koji je drhtao od besa pravdao Svetislav. Kada su shvatili da je ovim herojskim činom sprečen veći, a manji deo neprijateljske vojske zarobljen, telefonista Svetislav Pavlović odmah je odlikovan Karađorđevom zvezdom sa mačevima. Ovaj događaj je samo potvrdio da je reč o hrabrom i neustrašivom vojniku, koji savesno brani otadžbinu. Veliku hrabrost i herojstvo Sveta je pokazao i prilikom prelaska Crne Gore iz Kadra do Soluna, i prilikom oporavka na Krfu, kao i kada se naša vojska zverski i mukotrpno borila da probije Solunski front. I tako, sve do septembra 1919. kada je dobio odsustvo na neodređeno. Danas, iako je prošlo ne tako mnogo vremena, Svetislav se vratio u rodnu Obrežju kod majke i sestre. Živi skromno, radi vredno
i kad se usudi da kaže po koju o svojim herojskim podvizima. Vitez naše slobode, Svetislav Pavlović!